Sad smo došli ovaj, u taj park El Drago. Tu je neka botanička bašta. Evo, tu je ulaznica. Tako. Sad ćemo da provedemo malo vremena. Vidimo šta sve tu ima. Jeste, malo smo lutali dok smo našli ovo, ali stigli smo. Dosta vlage ovdje u vazduhu. Šta sve ima, to je samo ulaz, znači idemo sad kao unutra. Blato sad, he? Evo, tu cijelog ostrava su raspostavljene ove cevi za dovod vode. Pravo rekao. E, to je to najpoznatije drvo. Dragon tree. Koje je staro neko 1000 godina. Baš je neobično. Dalje, tu, vidimo kako mu je koren. Sada vidite pijog sa jednom žestalog. Izgleda veličanstveno ovako. Ogromno. Izuvijene grane. Evo, piše da je endemsko drvo, 20 metra visoko i 10 metra široko, ima crven cvet, tako to piše. Evo, s ove strane kako. Veličanstvo. Tako, idemo dalje. Ali su sad ne sad ću. Dobro. I
došli malo niže. Su neke... Pa to isto to drvo, tako sad? Nije, a? Ali vidiš, ima isti ovaj... Kao cvet. Slično, ovo je samo malo možda. Mora da piše negdje. Ali tu piše nešto. Ja mislim da je to to, da je to isto kao mlado, a? Logično, vidiš kako se ovo, jeste, logično mi je, vidiš Bobana? Pa liči, ali ne znam, ne ovdje. Vidiš koliko imam puno stabala. I isti cvet, tako da je to samo što se ovo neka mlada. A kad je odrasao, onda onako izgleda. Da. Znači ovo su... Mladi, da. E, znači to je to. Ovo su mlade, znači. Znači mlada stabla. Koliko je ovo staro? Između 1000 godine je ono stablo staro, ono veliko, pročito se. Ovo malo nosu. Povratno sporo raste. Vidiš, nije ni ovo nešto izraslo. Što je paučine gore? Izgleda kao palma, ali nije... Kao palmica, ovo neka vrsta. A ne, čekaj, posle moramo levo, da. Samo da idemo Dragon i onda ovdje doćemo. Da. Tako znači, ovo je lepa padovina. Vamolos. Čikita. Hop, pauza. I dalje se spuštamo, sad idemo. Vidimo šta tu još ima. Biljaka. Palmice, vidite svuda. Lepo. Što da nije lepo? Aha, tako palmice smo uzeli seme pa ćemo da posadimo. Sa ovog ugla. Buket. Dole ili gore? Pazi, kako kapio vode, vidio? Vidiš? Sada je palmić. Vidi, to sve sa palme padao. Kako skuplje vodu. Najdalje pa se vraćamo. Pa ne znam kako. Idemo tamo. Dobro. Lepi su je palmić, baš. I pravi lepo hladionu. Baš izdvaja ovaj. Želim. Eja, što lepo opada je na palmice. Uf. Kako je ovo dobro.
kokoške. Kaktusi. Tamo ne. Tamo vece. A i ti su vece? To je sve isto, viš. Znači, to je jednesko za ovo područje. Mislim, mislim, tu samo jedno, vidiš, nisu znali da ih ima više. Ovdje se baš ima dosta vlage, nekako smo se uputili u ovu kotlinu baš, evo, ne vidim kako izgleda. Dan gdje smo došli. Dosta vlažno, evo, baš sve će vlago u vazduhu. Evo, palmice kako izbija, vidi kako izbija ovaj zid. Čudno, raste. Da, čudno, izbija. Koren gore, da. Kako se drži? Nevjerovatno. A, tu je koren. Baš mi je nespojio palme i kamen. Tamo može se dođe. Može, može. To mi otvodi pećinu. Tako da sam u rekli džunglu, tako se osjeća. No nego snimam lepo. Što se plaši? Kada kad si ti tu me braniš. Tako. Dalje. Koliko vlage ima, vidi ovo. Potokšić, odakle, to sve se sliva ovaj, sa brda. I ovo neko su, evo i ovdje, kako je? Ovo je malo starije drvo. Elektricitet. Kokoški. Pri. Pri. Njupa nešto. Pije vodu, iko pije vodu. I čuje se ovo. E, već u prijebati. Pa smrdi našto. Sećaš? E, gore ili tamo?
ima dosta vlage, kao nešto truli, tako nešto. E, sad ćemo da uđemo u pećinu. Evo je. Kako ne? Pa što se lepo miša ovo? O Bože. Jo, i onda. Ja nemam kosu, oni ne padaju kosu obično. Ajno ga je, maši ti. Kje pao, kje, gdje pao, kje? Ну, я думаю, что сюда что-то с ума шли. Pa ja je dinosaurac, samo što bude. Ok, pauko je, brate, gore bova. Nekon neki kondom tamo. Kako zmija, vidim. Ešte pas. Pećina po pećina.